čovjek ovdje i ja već više od godinu dana pričamo. U stvari, prvi put kad smo počeli da sarađujemo, ja sam bio zapanjen koliko se u Francuskoj zna o toj aferi. Malte ne, svi znaju i svi su imali problem zbog delikatnosti te priče, zbog pozicije Alena Delona kao neke ikone, a i čovjeka koji nije baš bezopasan, da se upuste u tu temu. Međutim, ja sam bio zaista impresioniran koliko svaki Francuz zna za taj slučaj. Mnogo više nego mi ovdje. Mi smo znali preko one knjige Gorila Savkovića, Izabelja i Pariza i tako dalje. I onda smo mi krenuli da polako to istražujemo i negde u martu, aprilu ove godine smo krenuli da radimo na scenariju. I imali smo i neke kontakte sa francuskim partnerima, mogućim, i sada smo u fazi pisanja scenarija. Alexis je čovjek koji učestvuje u pisanju i partner mi je, znači radimo od početka to zajedno i to je vrlo jedan, da li će se taj film desiti, ja ne mogu to sada da vam kažem, to je jedna tema koja je vrlo delikatna, vrlo kontroverzna, ta afera je išla do samog vrha političkog života u Francuskoj, je išla do porodice Pompidou, gospodina Pompidoua koji je godinu dana posle te afere postao predsednik Francuske. Tako da je to, ima dosta stvari koje su i dan danas nejasne, razjašnjene. Vidjet ćemo, u svakom slučaju, ja bi jako volio i mi dajemo sve od sebe da se taj film desi. Ako se desi, on će, kao i ovi neki moji prethodni filmovi, isto otkriti jednu stranicu istorije o kojoj ne znamo mnogo. Ne znamo ni mi, a ne znamo ni Francuzi. Tako da, šta da vam kažem, jedan vrlo uzbudljiv i rizičan projekat koji ja se nadam da ćemo imati dovoljno snage i pameti da ga izguramo.